Don't let your mind do the walking. Let my body. Ukoliko pratite i volite band The Gift, sigurni smo da će vam se ovaj projekat svidjeti. Sve ono što Gift radi sad ima drugačiju perspektivu, transponovanu u malo nežniju i senzibilniju akustik trio priču sa Jocom na čelu projekta. Zanimljiv projekat u kome mi pokušamo napravimo akustičnu verziju i sve ono što je vrlo senzibilno i seksualno u Giftu da prenesemo na malo drugačije pakovanje, možda osjetljivije, emotivnije. Joca nam je približio i članove svoje akustik ekipe. Inače, devojka koja svira u nekom poznatom svetskom kvartetu, znači u ozbiljnim pričama i non stop je, negde ide po inostranstvu, non stop putuje, totalno u tom mart svetu i donese taj senzibilitet. Vrlo atraktivna, kako na sceni, izgledom, tako da ja uvek to tražim. Ja bih volao da ona, ja sam njoj rekao, što ti ne sviraš gitaru, imala bi odmah mesto i u Giftu. Ja sam sticam okolnosti njega otkrio kada sam birao nove članove ove Gifta. Rekao sam, ajde ti meni da uđeš u ovu priču, jako veliki talent. Dosta je Jovan pričao, sada je red i na ostalo dvoje. Milana i Marko rekli su po kojoj reču Jovanu, kako ga to oni zapravo vide. Meni, na primjer, prije. I pronalazimo se u dosta stvari, plus još živimo jedno pored drugog, tako da delimo dosta, mislim, muzički ukus nam je vrlo sličan. Ne znam, super je i za saradnju, i najviše mi je prijatno što je vrlo otvoren. Pa pazite, Joca je osoba koja se bavi muzikom jako dugo i on to radi jako dobro. Pogotovo taj element zabave publike i pevanje mu je jako dobro. Znači, Davida Bowie-a skinu niko nije kao on. Uvek opsednut modom i stilom, ekcentričan od 92. godine, Jovan ostaje dosledan tome. Znači, nemojte se bojati predrasuda. Do duše, ja svojom energijom to gradim od 92. godine. Ja sam bio ekcentričan još onda. Zvali su me onaj dečko sa onim cipelama. Bio sam opsednut cipelama. Imao sam sestru koja je malo putovala i tako donosila. I ova moja garderoba je definitivno pola kupljena ovde, pola engleska. Vodim računa o stylingu, apsolutno. Mislim da je to deo koncepta samog rock'n'rolla. Ako pogledate jedan muzički pravac sa indie rock, njemu ne možete biti obučeni kao u rugby odeći kao hip-hop. Osim što je strog i korektan, Jovan ume biti i smešan, kaže na Marko. Sjajan, jako zanimljiv i jako smešan lik. Ima stalno neki ispade, tako da super je, prosto super je, super radi.